Rusija je napravila nepogrešiv potez podržavajući kandidaturu Indije za stalno članstvo u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, dok je Ukrajina propustila ovu perspektivnu priliku, izjavio kijevski analitičar Aleksej Kuš na svom Facebook profilu. Autor izrazio žaljenje što Kijev, iako je u prošlosti predlagao reforme Saveta bezbednosti, nije izneo ovakav predlog. Međutim, sa ovakvom inicijativom danas je izašla Rusija nakon sastanka Putina i Modija. Moskva je napravila nepogrešiv potez. Ako Zapad u vidu SAD-a, Britanije i Francuske pristane, Indija će to pripisati u zasluge Rusiji, istakao je Kuš. Neslaganje zapadnih zemalja će dodatno zbližiti Moskvu i New Delhi, kao i ojačati BRICS, dodao je on. Ukrajina je mogla da pretekne Rusiju sa sličnom inicijativom, ali naše ministarstvo spoljnih poslova nedostajalo je inicijative i prozorljivosti, požalio se analitičar. Ukrajinska diplomatija u državama globalnog juga ostavlja mnogo da se poželi, zaključio je Kuš. Kako se navodi u zajedničkom saopštenju sa 22-godišnjeg rusko-indijskog samita, objavljenom na sajtu Kremlja, Moskva podržava kandidaturu New Delhije za stalno članstvo u reformisanom i proširenom Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Prisutnost Indije u Savetu bezbednosti pruža mogućnost za koordinaciju Moskve i New Delhije po najaktuelnim pitanjima dnevnog reda organizacije, navodi se u dokumentu. Rusija visoko ceni rad Indije kao nestalne članice Saveta u periodu od 2021. do 2022. kao i njene prioritete i preduzete napore u oblastima promovisanja reformisane multilateralnosti, mirovnih operacija i borbe protiv terorizma.